Ćao, danas sam ovde sa vama kako bih podelila svoje mišljenje o nekim proizvodima koje sam testirala u poslednjih 2 meseca recimo i ukoliko želite da čujete moje mišljenje, nastavite da gledate video. Evo ovako, u pitanju su tri proizvoda od Vichya i ja ću vam sada reći o svakom ponešto. Ja sam ove proizvode, odnosno ove su testeri, malo veći, dobila od moje sestre koja radi kao farmaceutski tehničar i pošto ona zna da ja volim da se mackam i sve to, onda je ona meni to dala da probam i da ukoliko mi se nešto svidi, jel te kupim. Krenut ćemo od proizvoda koji mi se najviše svidio, pa onaj koji mi se manje svidio i onaj koji mi se nikako ne sviđa. Ovako, prvi proizvod je ovaj gel za umivanje iz Purity Thermal kolekcije. Ovo je gel za umivanje za osetljivu kožu bez parabena. Njegov miris je ovaj klasičan, ja bih rekla, viši onako miris sveže, čisto, nekako, baš meni se baš sviđa ovaj miris, baš miriše onako na sveže, na čisto, na jutro recimo. Meni se ovo sviđa. Međutim, ja sam ovo koristila 2 meseca, recimo, ne svakodnevno, pošto trenutno koristim neki drugi gel. Mislim da mi malo suši kožu na nekim delovima, tipa brada, ovde, te zona. Rekla bih, možda i nije od njega, još uvijek ga testiram. Izbacit ću neke proizvode, dodat ću nešto pa ću videti. Ali od ova tri, ovaj mi se najviše sviđa i možda bih čak i kupila full size proizvode. Drugi proizvod je isto iz Purity Thermal kolekcije. Sniman telefonom. Pa se nadam da snimam telefonom, pa se nadam da je sve to u fokusu. Pukla mi je baterija, ovaj video snimam iz trećeg puta. Ovo je 3 u 1 proizvod, znači mleko za čišćenje lica, tonik i sredstvo za skidanje šminke oko očiju. I ja ga koristim, evo još jednom, ja ga koristim kao sredstvo za skidanje šminke. Kao mleko ga ne koristim zato što inače ne koristim ta mleka, nekako posle toga imam osjećaj da ponovo treba da očistim lice, to je da se umijem gelom pa da tonikom pređem, tako da iz tog razloga. Kao tonik ne, zato što ja volim te vodene, da kažem, tečne tonike, da kad pređem jednom znam da sam potpuno očistila lice i znači preostaje mi kao mleko za čišćenje šminke oko očiju. Tekstura mu je, opa, nadam se da vi to vidite, baš onako mlečna, da kažem. Baš je kao neko mleko za lice. Blagog je mirisa. Miriše baš na neko mleko, isto to mogu da kažem. U suštini, asocijacija za ovaj proizvod je mleko. I mlečni proizvodi, šalim se, je mleko. Sviđa mi se proizvod, da sam ljubitelj mleka za skidanje šminke, mleka za čišćenje lica, sigurno bih ga kupila. Da, nisam rekla, ovo je 30 ml. To. E sad, inače ja ću vam ostaviti sajt, viši sajt u description boxu i da vi to lepo pročitate sve te sastojke i sve ostalo što vas interesuje, da ne bih ja tu blebetala bespotrebno, a i ne znam sve to. Treći proizvod u pitanju je Vichy Idealia Skin Sleep. Ovo je gel, no, gel za noćni gel, da kažem. Ovo ne na francuskom. Recovery Night Gel Balm. I ovo je nešto čime ja ne da nisam zadovoljna, ja nego bih ja lično izbacila ovo iz upotrebe da se nikada više ne proizvodi. Naravno, ja želim samo da naglasim da je ovo isključivo moje mišljenje, da je moja koža reagovala na ove proizvode tako kako jeste i da ne znači da će se i vama ovo desiti ili se neće desiti možda nešto gore ili kako god. Molim vas, znači nemojte da posle bude Milena rekla da ovaj proizvod očaj, očaj, očaj ili ne znam ja šta. To je moje mišljenje. Eto, samo da se ja ogradim odmah. Što se tiče ovog proizvoda, namenjen je svim tipovima kože i bez parabena je. Za osetljivu kožu, hipoalergenik, Vichy Thermal Spa Water.
Ovo je 15, ja mislim, mililitara jeste. Ovako izgleda ovo pakovanje. Unutra je kao gel, roze boje, ova boja je prelepa i stvarno kada ga ovako, kada ovo vidite, prosto vam je primamljivo. Ja padam na ovakve stvari, na pakovanja, na izgled i to, tako da mi je stvarno bilo primamljivo i bila sam u fazonu super proizvod. Tekstura, kao što i sama kaže, gel balm, tako da je gelasta. Super se razmazuje i odmah upija. Znači, dok ja namažem, na primjer, obraze, krenem čelo da mažem, obraze su mi već suvi, su mi već suvi. Evo ovako, šta sam odnosno predvidela? Nisam pročitala sastav ovog proizvoda. Četvrti sastav u ovom proizvodu jeste alkohol i to je nešto što je meni stvarno napravilo haos po licu. Nastale su mi bubuljice, aknice, mitiseri, ja ne znam šta, ja sam stvarno neko ko nema problematičnu kožu. Normalna koža možda malo osjetljivija te zona, ali stvarno ništa drastično. Ni na jedan proizvod do sada, evo imam dovoljno godina, nisam reagovala loše. Uglavnom možda mi se malo isušili mi neki deo, pa onda znam da ne treba to da koristim, ali ovako nešto nisam do sada iskusila. Tako da možda je moja koža preosjetljiva za ovaj proizvod, međutim ovdje piše da je za sve tipove kože. Nakon toga sam pročačkala malo po forumima i devojke su se isto žalile na ovaj proizvod baš zbog alkohola. Tako da, ukoliko rešite da kupite ovakav proizvod, molim vas prvo nađite neki tester, pitajte po apotekama da vam daju da probate ili kontaktirajte Vichy da vidite da li možete da dobijete. Mislim da sam na njihovom sajtu čak i videla da može da se naruči tester. Probajte prvo da vidite kako će vaša koža reagovati i eto, na osnovu toga donesete odluku. Moram da kažem da sam, znači ja sam ovo koristila 10 dana. Stvarno, prva 2 dana mi je stvarno koža bila fenomenalna. Ujutru kad se probudite, tačno osjetite kako vam je koža zategnuta, dobijete neki feel onako, sve vam je nekako ujednačeno, nežno, blistavo, to je stvarno tako. Međutim, kod mene to je trajalo samo 2 dana i posle toga je nastalo veselje. Ja sam naravno uspjela to, hvala Bogu, da rešim, još malo su mi ostale tu neke boboljice, pantenolom, aleluja, živeo pantenol. I eto, to je to. Imam još 2 proizvoda iz Vichy kolekcije koji su namenjeni telu, ali o njima ću da snimim poseban video. Ukoliko je neko od vas probao neke od ovih proizvoda, naravno podelite vaše mišljenje sa mnom i sa drugim ljudima. Recite mi da li vam se svidio ovaj video, ako jeste molim vas lajkujte, napišite mi u komentarima šta vi mislite. Još jednom da dodam, ovo je samo moje mišljenje, Vichy ima stvarno super proizvode. Ja sam probala, mislim da se njihova kolekcija Norma Derm zove, ne bih da lupam gluposti, zelene one bočice za čišćenje lica i to je stvarno bilo fenomenalno i super mi je koža reagovala na to. Međutim, eto, možda je jednostavno ovaj proizvod preagresivan za mene i to je okej. Okay. Ne može baš sve da mi odgovara. To je to. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!